Pozdrav, danas igramo FIFA World i ljudi, ko reće malo me, sad ću nam pokažem moj tim. I evo ga ljudi, moj tim znači onako solidan. Imaš neke igrače koji... I sad ljudi, naravno idemo da tražimo protivnika, znači da ga zbrišem, znači. Ono, zbrisati skroz, skroz, na skroz. Ajde bre, ti traži brže malo bre, ne mogu. Znači, glavno mi se znoje, znači pokidaću ga bre. Pokidaću ga bre, ajde bre. Italijanu jedan, da ima šta ima bro, ovaj, ubre, deo, malo jači tim ljudi ima od mene, u stvari mnogo jači tim ima od mene. I krećemo ljudi, prvo polovreme, znači idemo onako brzinom svetlosti. Ajde, polako, laganica samo. Bravo, mam, šta radi, jo. Ne bre, šta sam sad uradio? Šta sam ja uradio sad, da sam normalan? Bravo, kako si mu lepo, idemo. Elegantno. Op. Aj, trči. Trči bre, gledaj koliko imaš nožurde bre. Aj sad, pukni tu loptu. Pukni bre. To bre. 1-0 bre. To je to bre. Idemo bre, sad sam krenuo. Znači Lampard bre. Idemo bre. 7 minut ljudi. 7 minut ćemo da mu go bre. Kakav iskusan napad. Znači ovo je iskustvo ljudi. I ajde sad, ajde. Idemo šta znaš. O, neko kao tuševanje. Znači. Uf. Znači, dođi da ti ja tebi pokažem nešto ovamo, 3 metra iznad neba, jao, ništa, jest, tako se radi makaljice, vjerovatno. Bravo, aj ti se otvori, pa šta radiš bre, pa ti misliš kroz njega da prođeš, no bez ti se bre tu, bravo momče, gde si ti pošao bre, alo, alo, alo bre, ti proti mene tako ne može bre, dečko, ajde uđi, aj ti uđi bre, bre, gomnaru, aj sad. Tako je, odmah njemu, idemo, Jarvis, joo, gde ćeš, jao, šta radiš, aj sad, ajde sad je for, a gde tebe bre tu, ajde, ubaci, Volker, ajde bre, tao, leba bre si jeo bre, leba bre, znači ne mogu da veram, ajde bre, ubaci se tamo sad, ubaci to loptu, ajde, Volker, jao, Velbek ja Volker, šta mi je, šta sam poludao bre, ali sam dao za to go bre, 23. minut bre, deremo ga ljudi, znači deremo ga, deremo ga, idemo dalje, nastavimo ovo što smo počeli, znači gde smo započeli, tu će da stavimo i tačku bre, ovako lep meč bre, znači ne moraš neki god da se da, makar u ovom polovremenu, aj sad, ajde bre, idemo, bravo. Pa šta radiš bre, kako ubi mi tako igrača bre, alo, ima i ti bre malo srami obraz prema tom futbolu bre, alo, bravo, gore, tako, gurni sa dvom, nećemo, bacimo, a, offside, offside, ali šutni za svaki slučaj, kako bi mu dao gol, dao sam da je offside, izradio sam se, ta radim, loša procena, razmišljam kako ću i opet da mu zakucamo onako dobar gol, aj sad, ajde bre, idemo. Idemo polako. O, opa! Šute bre! O bre, skrži mi igrača bre! Alo bre! Osta igrača da leži. Šta je ovo? Ajde, baci, vrati Buffonu. Tako je, mali, polako. Sada rastegni ga tu. Tako je. Pa gore. Idemo. Opa! Tako je. Op! Ajde, trči! A daj bre, prođi ga! Šute! Uff, šute! Jao, ajde, fo, nije normalno, šta uradi čovjek, bre, gledaj, bre, kakva šansa, bre, vidi šta ja radim. Ajde sad. Ajde sad, dođi da ti čika da boku, bre, ne može. Zbije, bre, juu, bre, što je sparo, ko je ovaj? Ovog mora da izbaci malo. Ovog mora da stavi, ne, bre, ne, daj, ne! Uff, pored gola, pored gola, ljudi, je bilo. Damo se, bre. Jači tim bre, ne zna bre da igra, ne zna da igra bre, jači smo, bolji smo bre, bolji smo bre. Ne možemo protiv nas, gde ćeš ti protiv nas bre, alo, cinak, ne, pravo u ruke bre, Buffon bre, uff. Gore. Tako je bre. Aj, sudija, pusti me da završim ovo što sam započeo lepo. Ne vas ljudi, idemo odmah u drugo polovreme. I krećemo ljudi u drugo polovreme, ja sam zamenio neke igrače zato što su nam crkli. Tako da, stavio sam ove malo što imaju dosta fitnessa, znači koji su odmorni, da, bravo, ajde, izgubi to, odmah.
Ne, sudija bre! Magarcu! Sve ti poljubim. Sad si mi iznervirao, sudija za ovo. Pokupim igrača. Nije bro, setio, nogim odletele 3 metra. Oho! Ajde, bravo! Bravo, idemo. Dobacio vam dole. Šute! Danimo, šute! A šutaj bre, bre! Šutaj, zabiberi mu taj gov više. Šta rade bro, da li normalno bro, igrače bre sve. Ajde. A ne tako bre, ja nisam mislio da sam to dobacio. Ajde, stisni ga bre, stisni bre. Bravo, gore, to. Aj gore odmah. Op, op, šansa, gledaj šansa, oho. Jao, šta radiš? Ja ne znam šta radi vi moji bre, pogubili se. Pogubili se, alo, ajde sad, polako, trči kroz njega, to bre, staraj mu tamo. Ajde, brz bre. Ajde sad gore, to, njemu. A de mu ostade? Pa, daj. Tu mora popusti malo na ventile, znači nervirao sam se ljudi. Nešto mi igrači ne slušaju. Ali sad ću da ih ja malo podučim. Nemoj da mi lagaš, znači i ti da me nerviraš. Vrati golmanu. Gore. Tako je, dole. Gore, dole. Ajde, ne. A ne puštaj ga bre, šta radi bro, aj to bre. Aj sad. Naš napad. Vidi šta. Kako bi te izlomio noge da mogu. Gde si bre pošao? Alo, ninja. Ovaj kao ninja. Op, aj sad. A daj bre, šta radi? Kako ovako mrtvo? Kako ovako nezainteresovan i moj igrač? Ajde sad, trči. Što si sporo, što sam te stavio tako sporog mrtvog bre? Vidi, o! Ne, a što vraćaš iza bre, šta sam uradio sad? Aj sad, svi si ti bre tu! Ja sam pritisao drugo dugme bre, da li sam normalan bre, pritisao sam da ubacim loptu bre, gdje da ubacim, u 16 sam ušao, da li je normalno ovo? Zbaci bre tu, što radiš bre, da li si normalan bre, alo bre, momče, ne, zbaci! Ću, ću da ubodim ludilo, Taras, ludilo ću da ubodim ima igrače, aj sad, tako je, jao, gdje je for, daj ti dobro, šuti bre, razvali mu! Šta je ovaj promažio bre? Šta je promažio bre? Jedan s golmanom. Jedan s golmanom. Pomo samo da se kuka bre pored moje igrače bre. Šta ste se pogubili u drugo poluvreme? Ste normalni bre. Dajte malo volje za igrom bre. Vidi ovaj gleda loptu. Dobro što ti nije uzeo loptu da man da te odmah izbacim da igram s 10 igrača. Da malo odmah da ga izbacim da igram s 10 igrača, znači nervira me već. Vidi. Pa šta ti je više, stav si na, vidi ovaj, što staje, i to je to ljudi za ovaj klip, ako si da ovaj klip, lajkujte, šerujte, komentarujte i subscribeujte, pozdrav!